Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Mirela Živković. Danas je ponedeljak, 11. mart. A o aktuelnim društveno-političkim temama razgovarat ću sa gospodinom Božidarom Andrejićem, jednim od osnivača i prvim direktorom dnevnog lista Danas. Bio je i član predstavništva i jedan je od osnivača NUNS-a i UNS-a, a aktuelnim upravo temama ćemo početi i danas. Dobro jutro i dobrodošlo još jednom. Dobro jutro, bolje vas našao. Kada govorimo o aktuelnim temama, po vama... Najaktuelnije je ovo i što ne znam da li postoji tramvajska stanica na Mostaru. Ali ste stigli, hvala. I sečena ona tabla i nema odgovora da li stoji na ovu stranu ili ne. Nije nevažno. Nije nevažno. Moramo znati, informisati se o stanju u glavnom gradu, ali kada ste pregledali sada, evo, dva lista, to je Danas za koji pišete tekstove i Blic, koji je po vama najaktuelniji događaj dana ili možda prethodnog vikenda? Pa, prethodnog vikenda, dakle, ajde da krenemo od protesta, potom ovaj sastanak, pa to i vi sami imate na popisu, kako se to zove, ono, za koncerte, ono, playlistu. Dakle, ovaj sastanak državnog vrha sa valjda sinodom i patrijarhom, to je svakako dosta značajan događaj i naravno ne smemo da preskočimo ni ovu tragediju u Etiopiji, ali eto, to je nešto što obeležava ove dane. E sad, da ne ispadne reklama, mislim da nije nebitno ni ovo otvoreno Đilasovo pismo koje su mnogi preneli na društvenim mrežama i moj Danas je u ovom štampanom izdanju ga preneo. Dakle, ne govorim tu zbog navijanja ili nenavijanja, ne znam, za opoziciju i Savez za Srbiju i tako dalje, mada naravno po definiciji sam već 30 godina na ovaj ili onaj način protiv vlasti ili bar kritičan prema tome, nego zbog toga što se on u tom pismu na izvestan način fokusira na problem Kosova, što je opet zamerano iz ovih ili onih razloga zbog stava, recimo, onih 30 tačaka i tako dalje. I čini mi se da u nekoliko teza ovo njegovo obraćanje, naravno u sve kritike opravdane na vlast i na Vučića, ima i onaj akcenat koji bi se mogao nazvati preko potrebnom normalizacijom i suživotom. Sad, pod kojim uslovima, kako treba da bude, jer sporazum u to ne ulazim, nije ni on ulazio, ali čini mi se da od gospodina Đilasa, recimo do prekjuče, ne bih očekivao tu rečenicu. U ovom slučaju sam je pročitao i slažem se sa tim zametkom pametnog razmišljanja od jednog od tvoraca tog dokumenta koji sam pomenuo. Evo, sam sam nametnuo, ali meni je to bilo ovako, dok sam prelistavao i čitao, to mi je ovako bila jedan znak da malo kazaljka... Evo i Blic piše, velika rasprava zbog pisma koje je jedan od lidera Saveza Srbije poslao Vučiću, a Marko Đurić je odgovorio, piši prijateljima u Prištini. Kako to komentarišete? Ovako komentarišem. Ovo o čemu se oni raspravljaju i kakav stav on ima prema Đilasu i uopšte taj nivo politike, to su budalaštine. Ne zato što sam ja pametan, nego o ovom što sam ja govorio treba više razmišljati. Da, sporazum, suživot, normalizacija. To čovek pominja, a ne ko je na njega vikao, ko je psovao i šta je Srpska lista i čiji su to partijski vojnici i tako dalje. Mislim, eto, to je, znači, mi i najneke... Kako da kažem, a to nije nova pojava, kad kažem mi, mislim tu i na parlament i ne znam šta, i neke najnormalnije
predloge, inicijative doživljavamo da budu odbačene samo zato što ih prokaženi neko drugi saopštava ili opozicije i tako dalje. Dakle, razgovarajte o problemu, a ne o površini problema koju vi stvarate da bi to kao ispao problem. Dakle, izdajnici, ono, šta će on tamo, zavađa, dobro da nije pominjeno i to što su ga primali i crkveni velikodostojnici. Potpuno budalost. Ali to je negde i u skladu sa politikom vladajuće, odnosno vlasti, s obzirom na to, na kreiranje te... Pričali smo već o tome, paralelne stvarnosti i tako dalje, ali i vi ste i u vašim tekstovima pisali i o također i novim terminima koji su oni možda i uveli, a to su postmoderni koncept časti, postmoderni moral i tako dalje, to je sada. Da nam predstavljaju za nešto što je nije normalno, ali eto, to je sada kao prihvatljivo i je li normalno. Pa evo, dobro da ste to pomenuli, recimo ja čak ne bih imao, možda je to još neko smislio, ali ja sam to prvi put zapazio kod tog Dragomira Anđelkovića, po zanimanju analitičar, u stvari po zanimanju novinar, što je potpuno okej, ali vidim da je važan analitičar. Dakle, postmoderni koncept časti podrazumeva da možeš da kažeš šta god hoćeš, da se zalaže za bilo šta i da to spada u moralni korpus koji se zove čast, koji se označava čašću, makar bila laž, budalaština i tako dalje. I sad, da potpuno, pošto kad se piše za novine mora da se broje slovca, da ovde kažem. A i tamo sam rekao, jer ja volim da budem izbalansiran u svojim tekstovima, ništa prst u oko i tako dalje, ponekad malo opsujem. Dakle, i formulisati takav jedan pojam u nekom sociokulturološkom smislu možda i nije problem, ajde sad svi pričaju fake news, zovi post istina i tako dalje, ali davati znake da tako nešto treba da opravdamo, dakle kakvu god neko budalaštinu ili neistinu neko rekao, znači to se pravda, jer Bože moj, to je postmoderni koncept časti. Na to sam mislio i na to se nadovezuje i ovo što zapažem u poslednje vreme i da ne dužim pre sledećeg pitanja, zapažem da je taj pijačarsko zavađajući diskurs koji se, pazite, diskurs i pijaca, to je onako odlično, to je Srbija, koji se lansira ono, sikter brej sa najvišeg mesta, i sad mala zagrada, a kako je to najviše mesto ako vlada vodi politiku? I sad ono za vakcinaciju, za red kod lekara, ja sam izmislio na Twitteru jednu rubriku, javite Vučiću, ne radi semafor tu i tu, ili je razmaknuto i tako dalje. Znači, to se lansira sa najvišeg vrha vlasti, kako to ovi njegovi doživljavaju. To utiče na pojmovnik, na kategorijalni aparat svih govornika, na bezobrazluke, snižava opšti nivo i društvo se na to navikava, ali primećujem u poslednje vreme da su teme sve pliće i niže, sve besmislenije. Da sad ne navodim primere, ali nisu više to ono avioni, kamioni, Merkel, ovo ono, nego se sve češće upuštamo u neke, odnosno oni upuštaju u neke najbanalnije, u neke trivialnosti i tako dalje. I da se samo nadovežem... Ma da i pre toga bilo koliko je kila imao, kila ne zna, koliko je bilo teško dete kad se rodilo i tako da. Ali to je već za... Nije za ja... Nadovezit ću se jednom vašom rečenicom iz vašeg teksta. Naši kriterijumi za meru gluposti opadaju. Da. Ja sam negde bio zapisao još ranije u nekom svom tekstu to. Dakle, da mi se... Što ne da mi se čini, uveren sam...
naš opšti civilizacijski nivo pada iz raznih razloga, od neimaštine i tako dalje, neka srednja klasa, neki ljubitelji, recimo, profesori fakulteta su mi se povremeno ne žalili, nego obaveštavali kako, eto, lakše je da pogledaju, mada vole, da pogledaju štampu na internetu, jer, Bože moj, to je jeftinije i tako dalje. Nama pada, znači, taj neki ekonomski potencijal u društvu i pada nam, naravno, i naše kulturne, civilizacijske potrebe, da ne banalizujemo, odlasci u bioskope, pozorišta, proređuje se. I negde sam napisao da i ljudi koji su do juče važili za inteligentne, pametne, već danas deluju manje inteligentno i pametno, i naravno to sam ja ovako na osnovu nekog opažanja. I nije prošlo ni mjesec dana, nađemo u onim bizarnostima, ono, zanimljivosti iz sveta na nekoj agenciji, kako je bilo istraživanje neko, valjda u Americi, koje je dokazalo da ako se neko sa relativno visokim IQ-om, odnosno koeficijentom inteligencije, druži najmanje 3 mjeseca sa 2 ili 3 osobe sa manjim nivom promućurnosti, da i njegova promućurnost opada. Evo, recimo, da li je to tačno ili ne, ali znači neko istraživanje je potvrdilo i moju gorku šalu. S obzirom na to da se prosječan građanin Srbije druži sa televizijskim programom i onim što se emituje kod nas, to znači da je apsolutno lako da se manipuliše njima. Hajde da se vratimo na aktuelnosti. Evo, pomenuli smo da se patrijarh srpski Irinej, gospodin Irinej, sastao sa državnim vrhom, sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem i sa premijerkom Anom Brnabić. Kako vi vidite taj sastanak? Naravno, inicijalno tema je bila platforma Kosova. Upravo zabrinut sam, jesam ja to dobro čuo, mog ste Dačića preskočili. Ja se izvinjam, jeste bi. Taman posla, nemojte Dačića da mi preskačete. Pa ne znam, to mi također deluje kao jedan akt prepolitičkog marketinga, nego politički akt koji je dignut na neki visoki nivo, visok nivo, u srazmeri sa onim kako se veruje i kako jeste, da je ugled crkve kao institucije u društvu. Dakle, to je otprilike, to su dva najjača mesta, dakle, patrijarh jedan, Irinej, i ovaj civilni patrijarh dva. To je, znači, to daje tu visinu. Druga stvar koju treba podvući, i to su mnogi kritikovali i komentarisali, kako je to akt koji pokazuje sraslost crkve i države, a po ustavu su te dve uloge treba da budu odvojene, jer mi, Srbije, je sekularna država. Ne bih u to toliko ulazio, jer u neku ruku komunikacija te vrste treba da postoji. Ali, s druge strane, taj ugled koji crkva uživa u društvu, po svim istraživanjima i tako dalje, mora da se ima u vidu da se taj ugled crpe svih ovih godina, ne decenija od kad je živahnula, jel, posle 90-ih, ne iz onog što bi trebalo da bude izvorna potreba crkve, znači rad sa vernicima,
objašnjavanje da je nevernički, da tako kažem, da nije onaj postmoderni koncept časti u redu, da ga prihvatamo i tako dalje. Dakle, ne crpi se iz tih, ajde, ne razumem se mnogo u religiju, iz tih izvornih načela hrišćanstva i tako dalje, nego se crpe uglavnom iz političkih akata. I sad kad pored, recimo javno, kad se u ovim opozicionim građanskim krugovima, da navedem samo primer, poredi ovaj patrijarh, poredi se sa patrijarhom Pavlom, kako eto ona je mirio, poveo onda da ono, razbio kordon i tako dalje, a ovaj neće. Zaboravlja se da je i to također politička uloga tadašnjeg patrijarha, da ne govorim o onom periodu na koji se i njemu takvom kakav je bio, a jeste po svemu sudeći bio pravi Kaluđer svetac i tako dalje, bar u poodmaklim godinama, kakva je njegova uloga bila dok je bio na čelu kako se to tad zvalo, Raško-Prizrenske eparhije i tako dalje. Dakle, to je drugi korpus. Treća stvar koja se meni čini važna, to je da je uloga crkve vezano za Kosovo potencirana i da ima jedno previše potencirana, a da je ono najšire dno te piramide, baza, pogledajte vi uopšte sve ono što se dešavalo sve vreme na Kosovu, najdublja baza je opet, to dno je, ta osnova je ekonomija. Dakle, hektari, imovina, pa tek na kraju baština, što i sad, svi planovi koje je Srbija odbacivala, i Ahtisarijev, i one ranije, i Rambuje i tako dalje, su imali za takav zapad, za takvu međunarodnu zajednicu, prilično visok, odnosno možda i najviši stepen razumevanja da se to ispoštuje. Pa i sada, dakle, o dve najvažnije stvari o koje se govori, pa čak mi se čini da ponekad ova ispada važnija, ta crkveno-imovinska i tako dalje, od položaja i života samih građana na Kosovu. Pri čemu, da budem pošten, ne treba ni zaboraviti jak faktor da je jedna od kohezionih snaga koja veže i zadržava te Srbe i u enklavama i ove gore na Kosovu, još uvek to, pripadnost Srpskoj pravoslavnoj crkvi. To je, dakle, dosta komplikovano. Mene, recimo, i time da završim, zabrinjava to kao visok stepen i istovetan stav o crkvi, naročito ako se analizira da je u posljednje 2-3 godine i tu bilo jako velikih promjena, od gotovo anatemisanja politike Aleksandra Vučića u vezi s Kosovom, pa do toga da se on lavovski bori i tako dalje. Mislim, jedna čudljiva i prevrtljiva, odnosno uklapanje u neke dnevno-političke tokove, verovatno i pritiske. I samo da podsjetimo da je patrijarh Irinej izjavio da ne vidi svrhu protesta, a u Beogradu su održani 14. po redu protesti. Gospodin glumac Branislav Lečić je između ostalih i govorio. Kako vi ocenjujete njegov govor 9. marta? Pa ovako, ja sad kao čovjek koji treba da govori o temama i o štampi, sve više nego ranije, možda više nego prošli put kad smo se videli, malo uvažavam i te, malo listam i gledam te društvene mreže, pokušavam da to sklonim, jer tu je dobro rekao, za njega sam rekao, fin i pametan mladi čovjek, Jovanović iz DSS-a, šteta što je DSS, odnosno Koštunicista, on je rekao Twitter je kafana i jeste, kao ne bi komentarisao Twitter, ali dakle ja sam malo to pregledao i meni je
jedna od važnih, ajde da kažem, logističko-organizacionih u smislu potencijala protesta, bilo to što je bila velika povika na ovog prvog govornika, psihologa Branimira Dimitrijevića, o kome ja nisam mnogo znao, ali me zainteresovalo i nisam ni hteo da saznam mnogo, jer ono čime se on bavi, par nekih priloga emisija sam pogledao i svrstao u kategoriju budalaština. Međutim, bilo mi je jasno da je on tu došao kao kandidat Dveri i sve vreme sam razmišljao o tome šta organizatori hoće. Oni zaista hoće da ne snalaze se najbolje, da među govornik, da i izborom govornika istaknu širinu zahvata tog protesta, jer građani su i ovi, i ovi, i ovi, i tako dalje, od spektra levo i desno. I razmišljajući šta bi ja radio da sam organizator protesta, rezonovao sam ovako. Nije ovo nevažna stvar, vratit ću se i na ove govore i sadržinu. Rezonovao sam ovako, trebalo bi jasno saopštiti ovo što sam rekao, znači mi hoćemo lepezu, ali i razgovarati sa tim govornicima da se u protestima ističu samo ovi NZS zahtevi, znači da nema ideologije, političarenja i tako dalje, jer to će okupiti. Zašto to govorim? Zato što je bilo jakih procena da će zbog toga broj ljudi na protestu da opadne. Međutim, nije opao, a taj čovek je srećom govorio upravo onako kako sam ja sad rekao. Dakle, on nije ulazio u one budalaštine kojima se bavi, on je govorio upravo ono što je sukus građanskih protesta. Dakle, to je prvo obeležje, reminiscencija i vrlo dobar govor, dakle, masovan je bio protest. Vidite da ga ni vlast više ne prebrojava redove, 37 i tako dalje. Ajde da kažem, Lečić je dobro govorio. To istovremeno meni malo i tužno. Dakle, tek posredno kad se gleda vidi gde mi fulamo. Znači, mi 30 godina imamo istu priču i zato sam danas napisao i ove godine 9. marta, prigodno je komemorisan 6. oktobar, koga nije bilo, jel? Odlučeno je i da se u buduće slavi 29. februara. Hoću da kažem da je to jedno beskrajno ponavljanje istog, a suštinski se malo menja, daleko od načela koja se promovišu i zaista je tužno živeti u takvoj. Imam još jedno zapažanje u vezi sa protestom, pošto ja kad god, u stvari pokušam nekad da izbegnem, a onda me uvek nešto zagolica, jer me i profesionalno zanima zbog rada u danasu i tako dalje, a imam i neko društvo koje me očekuje, pa reckamo opravdane, neopravdane, jedan drugom, ili tražimo opravdanje. Recimo, meni je vrlo zanimljivo i ovo, hoda kolona centralnim, najboljim ulicama. Znači, Vasinom, kako se zove ovi, svih srpskih vladara na čelu sa Titom i kraljem Milanom, pa ovamo kneza Miloša. I pošto obično idemo trotoarima, nikad ne silazimo na ulicu. To je najvažnije zapažanje, koliko tu rupčaga ima, koliko je to bangavo, koliko tu čovek zakorači kao da stane na ravno neka dubodolina i tako dalje. I kad sednemo u autobus, te dubodoline, ta bangavost, te ogromne rupe izazivaju takvu buku u rasklimatnim kokošincima na 4 ili 8 točka. Ljudi se voze. Navikli su već 20, 30, 50 godina na neverovatnu lupu i dreku vrata i oni misle da su u autobusu. Neki od njih, poput mene, misli da idemo, stvarno ćemo u Evropu, putujemo, mi smo
jel, fanatici i tako dalje. A u stvari mi živimo relativno neljudskim životom koji možemo već ovaj negde na granici kod Horgoša da vidimo. Tri puta sam, vraćajući se iz Mađarske, ovaj, nasedao na to da mi lupa nešto, ono, da mi je izbušena zadnja guma, izađem, otvorim, a ne, to je naš put. Da se vratimo na proteste, Branislav Lečić je pozvao građane da odaju čast još jednom preminulom Zoranu Đinđiću 12. marta. Međutim, u nekim, ne znam da li ste vidjeli tabloida, Vesićevu izjavu, Vesić je izjavio da u slučaju, odnosno kada bi Zoran Đinđić bio živ, da bi on sada bio uz Aleksandra Vučića. Kako to komentarišete? Pa on to verovatno uzima sebi za pravo što je bio u kabinetu, čak jedno vreme, mislim, i šef kabineta Đinđića. Pa to je također jedna, ono, ne znam, propagandna budalaština. Mnogi su bili skloni da poistovete tu neku ispoljenu na rečima Vučićevu energičnost, pa onda ajde malo protestantizam, Weber, to je veza sa Nemcima. Ma zaista to zaista to nema blage veze. Da je živ. Pa da je bio živ, ne bi ni došao na vlast. Jel i to vidite možda kao marketing? Pa naravno, kao marketing. U najboljem slučaju poznajući Đinđićev način razmišljanja, on bi čitavu, da je ovakva situacija, on bi vodio ka jednoj stvari koja se zove, ne znam, ili nacionalni dijalog ili ustavotvorna skupština i tako dalje. Protesti su u subotu, odnosno protestna kolona je išla i do zgrade RTS-a po nekima, da. I to i nema nekog smisla, a po nekima i ima. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Pa ne znam, ja recimo iz ovog saopštenja kolegijuma RTS-a, gde je to pritisak na zaposlene, odbacio bi taj deo. Nije prvi put da se izlazi pred televiziju. Sve je to bilo ono pristojno, nije bilo agresivno. Ja sam obišao i sa strane Takovske i sa strane Alberdareve, kontrolisao proces, šalim se. Međutim, i jeste bilo, ja posljednjih dana ne gledam, ponekad sam u tim danima kad su protesti upoređivao informativne emisije RTS-a, bilo se nešto maklo, ali ja mislim da je stav od početka prema svemu tome zaista sraman, stav uredništva. Pa ne mogu da budu nezapaženi, ne govorim o minutaži, ne govorim o 5 minuta. Bilo je par priloga koji su bili, sećam se, eto kad odem u selo gde nemam šta da gledam, pogledam i te dnevnike, recimo pristojan prilog i ne bi ni zasluživao više. Međutim, i to recimo se na protestima također ne ističe. Međutim, čovek koji je u prilici da to malo pogleda i da presluša i neke radio emisije, kako počinju vesti, šta se daje u prvim onim prilozima, pa i neke druge društveno-kulturne, pa čak i razgovori sa slušalcima koji ponegde ima na programima, ako dobro zapaže i prati to godinu dana, dve unazad, vidi da postoji neka hidra, kao hidra, uvlači pipke na sve strane, ne toliko dramatično, ali da se generalno javni servis i svi njegovi programi zaista sve više priklanja
tome da postaje servis pa i propaganda vlasti, a ne ovaj... I onda se ljudi teše, pa da, ali kulturni program je još uvek pristojan, ali ona emisija je vrhunska. A onda ima ono kao najava ona za one patriotske filmove gde je neko izmontirao one parole. Kao, bravo, šta bravo, ljudi moji. To je isto ko ono hodanje po bangavim ulicama. Siniša Kovačević je pozvao da se protesti radikalizuju, da se usmere do 9. maja kada bi se okupio veliki broj građana ispred predsjedništva. Kako vi to vidite? Da li je to poziv da se odredi? Nešto u jednom danu. Da, da. I da li je to moguće? Šta sam ja... Ja mislim da je moguće. Ima znakova da se o tome i razmišlja. Kad se vidi taj 9. maj simbolika Evrope, a danas je 10. mart, znači ima se i dovoljno vremena da se tako nešto pripremi. Ali ja mislim da bi u svemu tome akcenat, ako se nešto hoće, uvažavajući čak i ovo, dijalog vlasti i građana, ali, kako da kažem, pod uslovima građana, a ne sikter, bre, ološu, neću ja sa vama, premda ološ se nekako upotrebljava i u množini nervira me. Mislim da je to i dovoljno vreme da se osmisle dodatno politički zahtevi, da se razmisli o onom što je nailazilo na široko odobravanje okupljenih građana, dakle, osim ovih mladih organizatora koje ja u sve probleme, ono, Vujošević, Karanović, čujem i Dubravka Stojanović, koje podržavam jer su se personalizovali, rekli su da, to smo mi to organizujemo, pomagajte ako možemo, da treba da postoji nekakvo telo, nezavisno od Saveza za Srbiju i druge opozicije i 30 tačaka, koje bi razmišljalo o paleti ozbiljnih predloga kakvi bi trebali da budu normalni u društvu koje je u ovakvoj krizi. Da ne kažem, sutra će možda i u Venecueli da sednu ova dvojica pod pritiscima zajedno da sad reše problem, da dođe struja i da ne umiru ljudi, a ovde mi nemamo i tu je recimo dobar bio profesor Mićun pre neki dan u jednoj emisiji kad je pominjao razloge da tad 90. 91. odnosno povodom 9. marta ne ulazim ja sad u zahvat i u prevrtljivost Miloševićevu i tako dalje, ali da jesu stvari išle u tom pravcu. Dakle, aha, vi se nešto bunite, ginu ljudi, ovamo su tenkovi, ne znam šta, ajde da vidimo šta vi to hoćete i kako. Ko je koga tu prevario, u to takođe ne bi ulazio, ali jeste to model. Mi nekakav društveni dijalog je kod nas farsa i laž. Pa evo, šta su rezultati dijaloga o Kosovu? Ko je pravio dijalog? Selaković i ono, gde je dijalog? Pa sad ovo, platforma. Albanci imaju platformu, ovde možda ima, ali ne znam. Čak mi to u jednom trenutku juče, ali to je teza o kojoj treba razmisliti. Pa da, Albanci imaju, ovi sa Kosova imaju platformu, mi nećemo, uveli su takse, sikter tamo, ne priznajemo platformu. Šta mislite da neke svetske sile sednu i kaže prihvatamo rešenje Kosova na bazi platforme, a vi priznajte ili ne priznajte, baš nas briga, nova rezolucija. Malo lupam, ali i na to mi liči kao što mi. Nedavna izjava kad je ovde bila ova gospođa Loazo, izjava posle tih razgovora,
Vučićeva je bila špicovana i fokusirana, usmerena na baš netom datu izjavu ovog Heiko Maasa, spoljnopolitičkog ministra nemačkog. Pazite, on govori sad i u dijalogu Vučić s njima, Angele nešto nema. I onda se on malo osovio na to kakav je to stav međunarodnih faktora i u rečenici koju je izgovorio da će narednih dana da sa vladom i još nekim faktorima, evo vidimo sa crkvom, da razmisli o generalnoj platformi. Meni to nije ličilo samo na razmišljanje o platformi o Kosovu, nego o platformi za Evropu, naravno pošto je Kosovo tu nekakav problem, odnosno čvorište koje treba da se preseče da bi se ovom. Naravno, to može da bude i plašenje mečke rešetom, znači sad Kina, Amerika i tako dalje, to treba, pa malo pretim dobijam na prostoru, na vremenu i za izbori i tako dalje. Ali, ja sam tu našao dokaz svoje teze koju vrtim već 2 godine. Ova vlast, ranije još bilo zanimljivije kad je bio i trijada Vučić, Dačić, Toma Nikolić, stalno ima odškrinuta vrata da kaže, ma koja je Evropa, nosite se, nama je ovde dovoljno, imamo isto ove evroazijske integracije, a inače ja hoću da uđem u istoriju i da vladam, može ovo da bude i ono kavez, logor i tako dalje, kova šljivi. Da se vratimo na... Sikter Evropo! Da se vratimo samo još jednom na proteste. Pomenuli smo dan pobjede. Do dana pobjede ima gotovo 2 meseca. Da li će i biti dovoljno vremena da se zaista integriše Demokratska stranka? Kako vidite ponovno okupljanje bivših lidera Demokratske stranke i jačanje iste? Pa... veći je problem pa to i oni sami znaju, veći je problem razlozi zbog kojih su se rastajali i to jeste taj problem sujete, liderstva, zamišljanja samog sebe. Znači, mi generalno imamo taj problem i to sam gledao na primjeru liderama svih ovih partija, partijica, partičadi koja se ovde javlja. Svako ima nešto što bi ja ovako folklorno rekao, čim bude izabran za predsednika, misli da je samim tim postao i ne samo moćniji, nego i pametniji. I gluvoća za savete sa strane se povećava. Dakle, ma ko ja tu? Dakle, to je bio problem. Mislim da nije bez veze, nije loše to ukrupnjavanje, pri čemu mislim da bi naravno pronaći će se i model i neki novi lider. Meni se malo ne sviđa što će sad, ako je tako, u programska akta da uđe mnogo takvih nekih čivija, kako smo se mi ujedinili, ko je tu ko, pa će onda se napravi možda ono nešto ko za vreme Tita, kolektivno predsjedništvo, pa se smenju, pa kao to je evropski, to se tako smenjuju i ovi na čelu ove Evropske komisije za pridruživanje i tako dalje. To da ne uđu u neku formalizaciju, a da se izgubi ono drugo važno, da se radi na terenu i da se možda formuliše u nekoj meri i novi program te stranke. Mada ja mislim da su to štancani, ja u osnovi sam nekad gledao taj program Demokratske stranke, ove druge koje su se izrodile nisam ni gledao, tako da se ne smatram tu sam post, nekako veće, postmoderni koncept istine poštujem, znači
To mislim da treba i uopšte zaista nije loše. I generalno profilisanje političke Srbije bi kad tad moralo da se kreće ka ukrupljavanju nekoliko blokova, nekoliko normalnih stranaka, možda tu neki ovo što su sad pokreti, kao neka, ajde da kažem, sredina prema levici. Inače, ovo je besmisleno. Evo, gledam i sam taj Savez za Srbiju. Znači, tu se povremeno učlanjuju sad i neki partijice, neke grupice i tako dalje, gde mi se čini da ono, svako ko se smatra liderom te stranke, već vidi negde svoje mesto u strukturi vlasti, a ovamo isti taj savez se zalaže za nepartijsku, nepolitičku vladu stručnjaka i tako dalje. Mnogo je problema o kojima treba trezveno razmišljati. Jasno. Ono što novine i danas pišu jeste da se Mariji Lukić i dalje preti. Da. Prepostavljam da ste pročitali, ona je dobila pretnje da će proći kao Oliver Ivanović. Da, da. Ne znam da li ste pročitali. Da, da, jesam. Kako to vidite i uopšte generalno ceo taj slučaj nikako da dobije negde epilog da Jutka, Milutin Jeličić Jutka, predsjednik opštine Brus, zaista podnese ostavku? Prvo da kažem, većina, svi mi ovde smo pomalo negde, što rekao Lenin, kad nas zagrebeš ispod kože, pomalo nasilnici, manje ili više nasilnici i kabadahije. To je negde genetski kod koji nije razbijen. Međutim, ovo što se dešava sa tim u Brusu, naravno da je jezivo, ali je samo izdanak, odnosno zasad otkrivena pojava. Evo, otkrili smo na nekoliko mesta, tipa Grocka, tipa onaj gde veše Subotica, neki Laban i tako dalje. Ali negde je to javna tajna, da svaki lokalni... Ne govorim ja samo na ovaj nasilje prema ženama. To jesu najčešće model ponašanja i vršenje vlasti, neki bitangizam, neko nasilje u svemu, neki prostački način, ja ću njemu ono, on meni ovo, o svetoljubivost. Unutrašnjo Srbije vrvi od takvih lidera. I iz toga koliko oni moći dobijaju iz centrale, srazmer na tome je zaštita da se ljudi plaše da pričaju o mobingu, o pritiscima, o nasilju i ucenjivanju, pa naravno i prema ženama, jer to je nekako ovde, eto, nema ni dovoljno razumevanja. A da li je to možda što Milutin Jeličić još uvijek nije podneo ostavku, upravo taj postmoderni koncept časti? Pa jeste, sad su to sve, evo vidite, Grocka, to su statutarne, to sad treba ona i da predloži, a ona i da prihvati, ali ne može ono bez prinudne uprave, a da bi se prinudna uprava mora da prođe toliko i toliko dana. Pa to mi... Naše zakonodavstvo u tim stvarima je takođe napravilo šumu nekakvih glupih propisa da čovjek za svaku budalaštinu može da nađe uporište u zakonu. Ne čovjek, nego čovjek sa vlasti, bukvalno to. Dakle, negde treba 45 dana, a negde ne treba, kao u ove četiri opštine Lučani, ono gde su se izbori, ništa ko šta, podneo sam ostavku pa sam se odmah vratio. To je taj model. Dakle, ovamo da se nastavi pritisak na Mariju Lukić, a ovamo da se naprave izbori da bi rekao, 70%, to je ono, kaže, podržala me dobra kod Milanovca i ne znam, ajde igramo kukunješte. A da li to poređenje da će proći kao Oliver Ivanović, da li zapravo to sve govori i otkriva i neke nove vidike, da tako kažu? Vidike, pa ne, pa da, pa
to je sad kod nas u ovom društvu, u ovom Balkanluku koji se podstiče, znači ne, to je ono što bi se reklo ultimativna pretnja. I sad, ne bih hteo da budem neprecizan, da me neko sad hvata za reč, koliko to na mrežama i tako dalje implicira činjenje ili ne, to je takođe diskutabilno, ali o tome ne može ni da se diskutuje ako imamo u praksi ovakve primere. Nekoga uvate odmah, a za nekog baš ga briga. Elektronski visoko sajber kriminal, onaj tužilac, predstavnik za to kaže ovi meci nisu za ubijanje, nego za plašno uslednje. Čaure pokazuju da, znači, sve može. Nemam, znači, nemam bilo kakvo pouzdanje da takve stvari mogu da se uvedu u neke normalne tokove pravosudne, kriminalističke i tako dalje. Stvari na lokalu, u unutrašnjosti, naprosto tako funkcionišu. Mi imamo primere da kriminogeni ljudi, kriminalci, saučesnici u dilovanju droge, postaju načelnici uprava policijskih, braća im rade paralelno u organima, dupla sprega i tako dalje. Srbija je puna toga, mi samo izaći iz, ma ne, ne mora ni dalje od Beograda, jer je dosta dobar obod Beograda, su zapravo ljudi doseljeni iz mesta o kojima govori, male sredine gde, sećam se evo kao duhovito, još je tato bilo nevino, kaže pa dobro kako sad dojuče vladao JUL u toj opštini, a sad odjednom SNS, SPS, pa kaže skupi smo se jedne večeri i odluči smo od danas nismo JUL nego SPS i svi ostanu na svojim mestima. I to nađe svoje opravdanje u aktima, u odlukama. Najbesmislenije stvari ovde se rade i prolazi i po odluci. Primer iznošenje, znači neko tamo ne iznosi, da, ja na uplatnici imam dimničara i plaćam, imam doduše i dimnjak, sam sam ga pravio, nikad mi niko nije čistio. Zašto, ko ne plaća? Ima, znači, primera da se naplaćuje iznošenje smeća, ono, na komunalnom, na opštinskom nivou. To niko ne radi. Kad se postavi pitanje zašto su ljudi dobili tužbe, pa kaže ima odluka opštinska. Znači ima odluka i mora. A što nema posla za uzvrat, za taj ugovor, za te pare, to nema veze. Ima odluka. Da se osvrnemo i na prethodnu nedelju, bilo je događanja, kako vidite i to što pojedini ministri ipak žele da se usavrše i da napreduju u svojoj struci, pa je ministar Vulin otišao na, dobrovoljno se prijavio na obuku. Jadna zemlja u kojoj je Vulin ministar. Zaista, mislim, ne znam, pa to ne znam. Evo, lansirat ću sad novi izraz, kerefečenje i kerebečenje. To nema veze. Pa otišao oni tamo u Požarecu. Ali zanimljivo, išli su da ga posete, da mu predaju. Znate za to? Ne, ne. Dakle, protest u Požarecu je bio u petak. Dobro. Šetnja, ne znam, bilo je malo nešto, nije previše ljudi, jedno 500 ljudi i jedan deo programa je bio performans Hoće oni u posetu Vulinu. I ode jedna ekipa, poneli su mu i paket za vojnika, a i tetkino pismo. I njih i ušli su u krug te kasarne gde je on navodno, došli su na portirnicu u posetu, prijavili hoće Vulinu.
rezervisti Vulinu da pone. I po svedočenju tog čoveka koji je bio na čelu tog performansa, onda su na portirnici, na prijavnici, njima uredno uzeli lične karte, popisali imena ko je došao u posetu, devojka, tetka, otac, ne znam šta. Sačekali 10 minuta, izgleda da su se i oni igrali, jer to ono od prijavnice moraš da odeš do spavaone. To mora da prođe 10 minuta. Otišli, valjda dok fol ili nisu otišli, vratili se. Kaže, nije on tu, on je na vikendu, koristi slobodan vikend. Znači, nije ni otišao na vikend, a onda videli smo, vikend je proveo radno na savetu, to smo zaboravili da pomenemo, Savet bezbednosti Srbije, eto, tu je bio na sednici, došao peške, to smo isto videli, i tako, dakle, to je bilo i nisu ga našli. Posle su valjda išli ponovo cela ta protestna kolona, pa je svako ko je imao šta da mu ostavi. A kako ocenjujete to što mu se zdravstveno stanje je poboljšalo, odnosno dioptrija, ukoliko se ne varam, da je imao problem pa je odbijen, je li tako, pre, ne znam, nekoliko godina? Pa isto ko lažne diplome, mislim. Pa dobro, poboljšalo se stanje. Pa ne, pa vrlo... To je nekako negde moguće. Vrlo, vrlo dobro, to je okej, to je okej. I dobro je da se ljudima popravlja zdravlje. Bili ste jedan od člana predstavništva Udruženja novinara Srbije, jedan ste od osnivača nezavisnog Udruženja novinara Srbije. Samo za kraj želim... Bližimo se kraju emisije, želim da mi kažete kako ocenjujete rad obe organizacije u ovom trenutku i uopšte medijsku sliku s obzirom na to, ako uopšte, mislim da se o medijima dosta govori, ali možda i treba i dalje da se govori. Ne znam, ja sam, znači, ovo ne znam, nije da ne znam, ali... razmišljam ponekad o tome, medijska scena Srbije je katastrofalna. I ne bih dalje širio. Kako rade udruženja, ja zaista ne znam. Za UNS posebno ne znam. Ponekad sam pravio poređenja, pošto sam u dva mandata bio u predsjedništvu UNS-a, i poređenja se ne tiču samih ličnosti tipa, ne znam, Radomirović, Ljilja Smajlović, ko je sve bio, Nino Brajović i to, nego nekakav odnos. Pokušavam da se prisetim ko je ranije bio, mislim, a znam dobro, predsednik Udruženja novinara Srbije pre nego što se podelilo, jel? I verovatno zato što sam bio mlađi, dozvoljavam i to, ali to su novinarske veličine bile. Dakle, to govorim već kao profesionalac. Ali, kad se kaže Jug Grizelj, predsednik Udruženja novinara Srbije, ovo nije subjektivno mišljenje da je on dobar ili dobar novinar, nego... I kad se kaže Jug Grizelj, cela Srbija zna ko je to. Danas nije takav slučaj. I sad ne govorim o ličnosti, nego govorim o jadu i bedi uopšte naše informativne mreže. Dakle, mi više nemamo normalnu situaciju. Ni po ceni štampe, ni po kvalitetu medija, ni po nekakvim emisijama. To mi je glavno zapažanje. Tad nije bilo kafane Twitter i ono, ja se sećam još kao mladić, kao dečak, Jovan Hadžikostić, dobro, on nije bio u rukovodstvu, ali, dakle, svako je u Srbiji znao ko je. A znate zašto? Zato što oni sednu pa svakog vikenda idu po nekim selima i tako dalje i drže usmene novine. To je tad bio Twitter. To je jedna stvar.
Druga stvar, generalno, i jedno i drugo udruženje, i tu čak i na ovo moje, čiji sam ja osnivač, nije bitno, mislim da su se otkad postoje ili posljednjih godina otkad je ova demokratizacija, pluralizam i hod u Evropu ubrzani, previše uplela, znači generalno govorim, u nekakav birokratski formalizam koji ne nameće, nego koji vlada u razvijenim zemljama Evrope, ta pravila, ovo ono. Naravno, ne odnosi se to samo na medijsku situaciju. Uslovi kako se pravi rakija evropski, jedna stručnjakinja mi je za to rekla, samo prepisani u Srbiji ne mogu da funkcioniš. Sve je komplikovano jer mi nemamo te uslove. Dakle, malo se naseda na te principe i recimo sad se mnogo priča, evo samo taj primer na šta mislim. E da, pri čemu, i to nije nebitno, pri čemu nisu to jedine dve medijske organizacije. Taj evropski kodeks i potreba da se ide ka Evropi za mnoge od stvari usmerava ih na saradnju. Znači, ovamo se sudimo za spratove, za imovinu, a ovamo moramo da sarađujemo, ima tu nekog paktiranja, samo ovo da kažem. I imamo primer strategije koja prošla je usvojena, po toj usvojenoj strategiji za koju kažu da nije dovoljno dobra, su sprovedene neke mere, tipa Radojica je vlasnik 800 medija, tamo neki stupar po Vojvodine još 800, znači to je urađeno, onda smo videli da ne valja, sad pravimo novu i ulažemo nadu u to da će to biti dobro. Ja mislim da je to prilično jalov posao, jer se ne istražuju dovoljno dobro kakvi su naši medijski uslovi i šta nama treba, nego se nekakve sugestije kako to treba tek da bude dominiraju nad stvarnom situacijom. I za kraj, samo kratko, u jednom od vaših tekstova ste se osvrnuli na izjavu državnog sekretara informisanja, ne verujem li se, koji je izjavio da, eto, nije dugo ubijen jedan novinar. Samo kratko, molim vas. Ništa, pa to je meni, ono, ne znam. Ne znam šta sam, zaboravio sam kako sam okvalifikovao, ali to je plitkoumno. Znači, hvalimo se time, ono, da je situacija bolja, jer evo, niko nije, odavno niko nije od novinara ubijen, a recimo, baš u to vreme, kad se to pričalo, Ljotić i ne znam šta, Zabavnik, su i vrhovi vlasti operisali, pa da, mislim da je Vučić govorio, pa eno i u Slovačkoj. Nijedan medij nije objavio ovde šta je bilo sa ubistvom novinara i njegove devojke u Slovačkoj. Dakle, izgleda da su napipani i nađeni, bar su u zatvoru, pritvoru, i nalogodavci i ubice i tako dalje. Ne, ubijen čovjek, nismo pisali 3 dana, zaboravili, sad naši mlatači visokog nivoa imaju prava da, da to uzimaju za primer, a da nisu proučili. Dakle, u Slovačkoj je čak i nađen je trag vodi politika, kriminal, mafija, Italija. Mnogo vam hvala što ste gostovali. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledalci, čuli ste Božidara Andrića, jednog od osnivača dnevnog lista Danas. Slede najvažnije vesti, pa se vidimo u studiju za par minuta. Ostanite uz nas.